Stari dobri Fića. Stari dobri Fića, simbol uspešnosti, simbol snage srednje klase u Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji 60. i 70. godina prošlog veka. Stari dobri Fića, nacionalna klasa. Stari dobri Fića, ljubav i nostalgija. I danas Fića krstari srpskim drumovima, danas je Fića ljubav i nostalgija, a ovo je priča o Predragu Stamenkoviću, koji je svog Fiću iz mašte, Fiću iz snova, Fiću kao sećanje svoj prvi auto, uspeo da pretvori u javu posle 20 godina i sada je to jedan od najljepših gradskih automobila. Ovo je priča o Predragu Stamenkoviću i njegovom ljubimcu. Da li ste slobodni za jednu vožnju, gospodine? Naravno, izvolite. Može? Može. Gorene, kako smo? Evo, odlično. Jel ti tako često sediš u svog mezimca i onako za svoju dušu se provozaš gradom? Pa dva, tri puta nedeljno. Da. Ovo je vožnje nostalgije. Kako je nastao ovaj Fića? Nekad davno kad sam bio mlad, moj prvi auto bio je Fića, Zastava 750. U to vreme sam, kao i svi mladi, želeo da kupim Jugo, Stojadina, neki auto koji će ono, da bude atraktivno i to. Međutim, moj dobar prijatelj mi je rekao ne, kupi bolje dobru Fiću, to je bilo davno nekad. S njim sam se jako dugo vozio i posle toga taj Fića je završio neslavno. Došla su neka druga bolja vremena, svi smo počeli da kupujemo neke strane bolje automobile. I jednog trenutka se u meni javila ta neka nostalgija i želja za Fićom i da ga opet imam. I krenuo sam u potragu, tražio sam baš ovaj model, ovo je Zastava 850. To znači Fića sa motorom od 850 kubika, napravljen 82. godine. Želeo sam ovog zato što je malo snažniji motor i lakše ga je voziti, lakše je putovati na dalje destinacije. Našao sam pre 5-6 godina u jednom selu momka koji je poprilično zapustio auto i kupio ga u ono vreme za 200 eura. Stari dobri Fića počeo je da se proizvodi u SFRJ 18. oktobra 1955. godine. Proizvodio se 30 godina. Sišao je sa proizvodne trake novembra meseca 1985. godine i trebalo je sačekati još malo. Trebalo je sačekati taj milioniti primerak Fiće. Ovako se stalo na 925.000 Fića koji su izašli iz Zastave. Ovo je Fića iz 1982. godine, svečano predstavljena na sajmu automobila u Beogradu kao hit, kao novina, 850 kubika, 32 konji i brzina od 125 km na sat. Vi ga vozili koliko, Predraže, najbrže? Ja ga vozio najbrže 110 km na čas na otvorenom putu. Nisam nije bilo neprijatno? Da... Ne, to je najnormalnija vožnja. Nije bilo neprijatno, nisam želeo da rizikujem i vozim možda brže. Ipak je ovo auto za uživanje, za laganu vožnju, a ne za neke brze vožnje. Neobična boja, metalik, plava. Po tome jedinstvenu nišu. Mislim da nema ni jedan auto drugu boju. Sličnu boju njegovoj. Pa vidi, u zadnje vreme ima podosta Fića koje se pojavljuju u gradu. Ima prelepih boja. Ja se odlučio za ovu zato što sam želeo da to bude auto koji ću da vozim maltene svaki dan.
Dakle, ovo je Zastava 850, najjači model iz 82. godine. Možemo da vidimo predraže u kakvom stanju je. A to je taj od 850 kubika. Ovo pa to izgleda odlično. Pretpostavljam da nije bio ovakav kada je kupio. A jeste. Bio dobar. Motor je bio po prilično dobrom stanju. Naravno, ja sam to... kad sam sve radio, stavio sam sve novo što je moglo se staviti. Koči onih cilindara, cevi, gurtni, tako da sam odmah odradio i generalku tog motora. Tako da sam koliko je koštala ovaj opravka, sređivanje Fiće kada je kupljen? E, pa to, ne znam, to nije bilo odjednom, nego sam ja to radio jedno po jedno, recimo, evo, od početka do kraja. Farbanje, onda, ne znam, tapacire, nebo, vidite, sve je to rađeno, ne znam. Kupljen je za 200 evra, uloženo koliko? Barem pet puta više, ili ne? Pa više malo, nego više. Pet puta. A da li, to pitam svakog ko ima oldtimera i ovako vredan auto, da li bi ga kojim slučajem Predrag prodao? U ovom trenutku ne. Ne? Ne. Jer još uživaš u njemu? Još uživam u njemu. A u jednom trenutku ako dosadiš, što da ne? Ha. Pa jednog trenutka ako se bude moralo, ne znam. Nadam se da do toga neće doći. A deca, kako reaguju? Mislite na... Na tvoje dece, da. Prvo tvoje, onda iz komšiluka. Pa moja deca vole tog Fiću, sin je malo dugačak, pa ga teže vozi, izbegava, čerka je oduševljena, tako sam da sam sad u traženju novog Fiće koji će odraditi za nju. O, znači dobit će parnjaka svog. Tako je. Ja ćemo istu boju ili malo drugačiju? Ne verujem, bit će neka... Neka druga boja. Nežnija. O, zaista skreće pažnje i mi smo ovde na Čegru. Kako naš domaćin da ne zapazi ovakvo vozilo? Je li, sele, ne dolaze često ovakvi automobili na Čegar? Ja uživam i sarađujem baš sa udruženjem oldtimera. Ovde su uvek dobrodošli i svake godine najmanje po dva puta dolaze raznorazna vozila, obezbeđen im prostor i svi se ponašaju kulturno, fino i publika baš bude dosta da vide prelepe auta ima. Sela, kako vam se čini ovaj Fić? Ajde vas upoznam i njega ćemo da učalim u taj klub oldtimera. Ovo je Sela, čuvar spomenika na Čegru, legenda, ko ne zna Seleta. Ja sam imao tri Fiće. Tri Fiće? I toliko su me služile, nećete verovati, pola kuće sam preterao Fićom materijal za kuću. Jeli, a šta se kaže? Fiće je, kaže, simbol snage srednje klase 60. i 70. godina prošlog veka. Baš tako, to je, treba da se zove Zlatni Fića, da mu se doda. Stvarno je uslužan, koristan i za puteve, i za zimi, za sneg, se izuzetno dobro ponaša u odnosu na druga vozila. Iako ima zadnju vuču? Da, stavite kramponke. Da, ali ima i motor pozadi. I motor teži pozadi. Ja Fićom do Kamenickog visa sneg. Ma nije valjda. Puno lako, ladno. Sela, šta ćemo da radimo? Vidiš, ovi su malo razmazili ove Fiće. A oni služe samo sada za onako rekreativne vožnje, za promociju, za šminku. Hoće li da razmaze ovo automobil ili ne? Ili je Fića zaslužio to? Zaslužio ovako poštovanje i to znači da je i vlasnik pedantan i da ima lepu želju da mu produži život. To je taj zvuk. Koji omara? Pa ja ga vrlo često vozim, vrlo često odem do posla, vratim se, nisu to neke ogromne relacije, odem do mojih na selu. To su tako destinacije tu po gradu, 50 km, 100 u daljinu i vozim ga najmanje 2-3 puta nedeljno.
Na njemu je sve originalno, sem pogona. Kad sam ga kupio, skinuo sam originalne poluosovine, homokinetičke zglobove, prirubnice i stavio u garažu. Majstor mi je odradio, kupio sam druge poluosovine i to i stavio homokinetičke zglobove. Da ne bi na nekim putovanjima i to morao da leži, menjam i to. I još nisu originalne felne na njemu, jer on standardno nosi 12-icu. Ovo su felne 13-ice sa nekog italijanskog Fiata modela. To su kao neke sportske felne. Da li se osjeća razlika u odnosu na 12-ice tokom vožnje? Pa ja ne osjećam vožnju. Neku razliku u vožnji, to je, nije to neka velika razlika, jer standard, stavio sam u gume 145, tako da to nije nešto široko što bi opterećivalo trap i to. Eto je taj Predrag! Zašto je toliko emocija kada govorimo o Fići? Zašto nijedan drugi auto nema takvu snagu i takvu ljubav kao Fića? Moja mladost me seća na Fiću. Moj prvi auto bio je jedan beli Fića, kog sam ja kao gimnazijalac i kasnije student vozio. To je bio preuređen Fića koji je nazad umesto ovih klupa za sedenje imao dušek i više jastuka, a u desnom delu tog Fiće, pošto ima praznina, je napravljena gajbica u kojoj je uvek bilo neko piće. Kad nismo znali šta da radimo s društvom, onda smo bismo podigli ova sedišta, sedeli nazad, pričali i smejali se, u to vreme nije bilo baš... Kao dnevna soba, bukvalno. Da. I kad nas je bilo više, vozili smo se i po sedmoru u njoj. Ma da li je moguće? Jako dugo me je služio, ostavio mi je lepe uspomene i jednog trenutka sam eto poželeo da opet imam Fiću i napravio sam ovog. I sad sam onako vrlo zadovoljan s njim. A u svetu proizvodio se naravno Fiće i u svetu, i u španskom Seatu, i u Italiji naravno, ali i u Austriji, i Nemačkoj, i Argentini. I proizveden je u neverovatnih 4.920.000 primeraka. Fića u Jugoslaviji jeste bio nešto posebno. Fića je porodični auto, ljubav, Fići se poklanjala pažnja. Fića je bio statusni simbol jedne klase, jedne generacije, radnog naroda Jugoslavije. E, ti prosvetni radnik, šta kaže u tvoje kolege profesori? Ovo kaže, spram standard auto ili šta je u pitanju? Auto spram plate. Ljubav i pare ne idu zajedno. Ovo je auto koji se vozi iz ljubavi. E, se dešavaju nekad kvarovi? Šta je to što se najčešće kvari kod njega? Ako se išta kvari? Pa evo da ti kažem nešto, ja se vozim već 4 godine s njim, nemam nikakvih kvarova. 4 godine bez kvarova? Bez kvarova. To može da bude sitnica, da mrdne osigurač, pa onda se izgubi, recimo, žmigavac ili pozicijono svetlo ili nešto, ali to je mnogo prosto, samo dodirnete i teraš dalje. Ozbiljnijih kvarova nemamo. A gde se teralo najdalje? Pa najdalje idem na Vlasinu, recimo. Na Vlasinu s ovim auto? Da. Ume da izvuče? Da. Je bilo problema nekad zimi? Ne. Fića je poznat po tome da je izuzetan za zimske uslove. On jeste da ima zadnju vuču, ali ima i motor pozadi. Kratak je, tako da se izuzetno dobro ponaša na
ledu i snegu. Evo, gledamo i sad ove poglede, ovako, i ove osmehe. Je to stvarno lepo ovako kad ti ljudi jeste, sa osmehom dočekaju? Jeste, jako često ovaj, na semaforu, kad se mimo ilazimo, kad ovaj, prođem tako pored stajališta, odprate pogledom. Pogotovo ali, stariji sugrađani. Jesi član nekog kluba oldtimera ili ono, si solo igrač? E, nisam još uvek. Jesi razmišljao o tome? Nisam još uvek. Imamo Nišu, dva kluba. Razmišljao sam i rado bi pravio tako ture, putovanja. Nije nikakav problem. Evo, u najskorije vreme ću probati da... Da se malo družimo. Da se malo družimo. A žena? Da li žena hoće da uživa da je vozi Fića? Nije baš ljubitelj. Nije baš ljubitelj ovakve vožnje. U Fići je malo manje prostora nego u ostalim automobilima, manja udobnost, nema klima. Ali ima grejanje tokom zime, kažu. Grejanje je fantastično, da. Jedan rezervar mi za mesec dana bude dovoljno za dva do tri puta nedeljno da odem do posla, da se vratim. A to nije tam. Baš, nije baš malo. Dobro, se pa nije, 20 pa litra koliko? Pa nije. Fića nije baš štediša. Nije štediša. Ali nije ni preskup. Da, a ovi sad moderni automobili. Oni troše 3-4 litra. Petog pa, radu, a Fića koliko? Pa Fića, Fića u letnjem periodu je tu negde oko 7, u zimskom periodu bude 8, pa možda i malo više. Koliko je teške registracije za Fiću, Predraže? E, pa registracija je negde 12-13 hiljada. Pa dobro, na godinu dana nije to mnogo. To nije mnogo. Pa Fića je ona, tu su godine, tu je mala kubikaža, osiguranje nije preskupo, tako da je vrlo zahvalan što se toga tiče. To nije već neki izdatak. Nisi nešto ulepšavao, frizirao, doterivao sem tih felmi i nekih izmena da jednostavno bude sigurni auto, ništa posebno nisi radio? Pa nisam. Nema ovde ni razglasa, ni pasova, ni muzike? Ne, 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 čak nemam nikakav ovaj, radio, nisam ni želeo da ga ugradim, ne znam. Zašto jednostavno... stao tišina, hoćemo zvuk? Da, da, ovaj to zvuk, je zvuk Fiće... karakterističan, nema šta. Jao, kakve je taj Fića, nostalgija, nostalgija. I lepo je da čovjek živi ovaj, za neke stvari koje su srcu bliske, kao što je da, auto. Da, da, da.